Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje još jedno infoveče na televiziji Informer u kojem ćemo da pokušamo da pronađemo odgovor da li političko proleće je pred ključanjem ili već uveliko ključa. S obzirom na sva dešavanja i na sve ono što će nam se dešavati narednih meseci, možemo samo to i da konstatujemo. Moji vaši gosti večeras, gospodin Ibro Ibrahimović, član glavnog odbora SPS-a, dobroveče. Dobroveče vama i hvala na pozivu. Gospodin Stefan Srbljanović, Centar za društvene medije, tako? Društvenu stabilnost, nekako sa tim centrima se uvek borim, ali ću se nekako izboriti. Dobroveče, hvala i vama. Dobroveče. I gospodin Marko Matić, Centar za odgovorne medije, sad sam pogodio, tako? Jeste, dobroveče. Hvala i vama i dobroveče. Evo, kao što rekoh, mnogo je dešavanja, mnogo je događaja, sve ono što iz dana u dan nas prati. Naravno, ovo proleće koje evo počinje za 2-3 dana će zaista da bude uzavrilo. Gospodin Ibrahimović. Mislim, ovo je nastavak prosto svega onog što se dešavalo i prošle godine. Ne samo posle izbora, nego setimo se i svih onih opstrukcija pre 17. decembra. Dakle, posle 17. decembra imali smo proteste na ulicima, imali smo sukob sa policijom i sve ono što se danas dešava jeste politika koju Srbija protiv nasilja očigledno propagira. Dakle, ako je nasilje koje se danas dešavalo u Skupštinom, ako je pokušaj da napadnete najstarijeg poslanika koji je predsedavao Skupštinom, politika za koju se zalažete, onda zaista moramo se zapitamo, obzirom da je parlament ogledalo društva, da li je ovo što smo danas videli ogledalo društva ili treba da se svi zajedno stidimo zbog toga. Siguran sam da i birači koji su dali glas Srbiji protiv nasilja ne misle ništa dobro o ome, da su zaista očekivali od njih drugačiju politiku, konstruktivnu politiku, ono što opoziciji treba da radi. Ovo danas što smo videli zaista je sve samo ne politika. Evo, imamo... Evo, samo da kažemo da je danas, ovaj današnji dan je obeležio i sastanak u Briselu, trojni sastanak glavnih pregovarača Beograda i Prištine, Petra Petkovića i Besnika Bislimija. Evo, i da čujemo šta je gospodin Petković rekao posle tog sastanka, pa ćemo da nastavimo. Ovog puta je došlo do sastanka gospodina Bislimija i mene i prva stvar na koju je srpska delegacija insistirala jeste formiranje zajednice srpskih opština kao prvog, najvažnijeg i glavnog pitanja, pitanja koje pre svega se odnosi na sudbinu i budućnost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Drugo važno pitanje na kome smo insistirali jeste pitanje dinara, imajući u vidu jednostranu nasilnu odluku prištinske strane da ukine i dinar, ali i plate, penzije, socijalna davanja, školarine za srpski narod, građane Srbije koji primaju sva ta primanja i prenadležnosti od strane Republike Srbije. Gospodine Srbljanoviću, ja pretpostavljam da je narod na Kosovo i Metohiji više očekivao i od ovog današnjeg sastanka bar neki korak naprijed. Pa nisam baš siguran da su očekivali više, s obzirom da vrlo dobro znamo kako se završavaju ti sastanci u Briselu i da mi tamo vodimo jednu vrstu monologa, a ne dijaloga svaki put kada ode da li gospodin Petković ili gospodin Vučić ili bilo neko iz državnog rukovodstva. Drugi, prosto nailazite na drugu stranu koja ni u jednoj situaciji, ni u jednom trenutku nije raspoložena za tu vrstu dijaloga da se nađe neko rešenje za neka ključna pitanja vezana i za svakodnevnicu, ali i za neko održivije političko rešenje na duže staze. Tako da ni ovaj sastanak nije doneo ništa od onoga što bi zadovoljilo pre svega našu stranu. To je nešto što vrlo dobro znamo, da prištinska strana apsolutno nema nikakvu nameru, niti želi da poštuje sporazume potpisane u prošlosti i formira zajednicu srpskih opština. Ono što nam u ovom momentu našem narodu još više otežava dole poziciju jeste svakako sva ova dešavanja u posljednjih mjesec ili dva dana vezana za ukidanje dinara, samim tim i svih mogućih davanja koje Republika Srbija isplaćuje svojim građanima na Kosovu i Metohiji, od plata, penzija pa do socijalnih davanja, stipendija, socijalne pomoći i svega ostalo. Tako da mislim da trenutno je taj dijalog, odnosno svi ti razgovori koji
koji se vode i koji će se voditi u nekom narednom periodu, barem do rešavanja nekih ključnih pitanja u ostatku sveta, pre svega mislim i na izbore u Sjedinjenim državama, ali ako hoćete i u Evropskom parlamentu, da do tog momenta ti razgovori će tapkati u mestu i da teško da će neko naterati prištinsku stranu da uradi nešto konstruktivno. Jedinstvo Srbije u ovom trenutku najpotrebnije zbog svega onoga što nam se sprema, naravno i u ovom trenutku kada trebamo i da sačuvamo Kosovo i kada će biti zaista velika borba za Kosovo i Metohiju. Ali evo, s obzirom na ova današnja dešavanja u Skupštini Srbije, mi bismo zaista i apelovali i na tu Đilasovu opoziciju da se malo uozbilji. A kako je bilo danas? Ajde, pogledamo. Apsolutno ni jedan dokaz. Malo Srbije protiv nasilja uživo u programu, to je dobro da ljudi vide kako izgleda Srbija protiv nasilja. Na čoveka od 80 godina nasrće, to je baš ovako pohvalno, svaka vam čast. Divni ste. Gospodine Matiću, vidimo sa kojim ciljem su oni ušli u Skupštinu. Tako je, ovo sada što smo videli i ova demonstracija primitivizma, nasilja i varvarstva, ja ne znam kako ovo drugačije nazovem, pokušaj napada na čoveka koji ima 80 godina, koji ništa nije uradio, i da ovo radite u parlamentu u trenutku kada vas gleda cela Srbija, zapravo ovo je rađeno smišljeno i ovo predstavlja otvoreni poziv njihovim pristalicama da nastave ono što su započeli pre nekoliko dana, već možda i nekoliko nedelja. Ovo što rade na terenu, što napadaju aktivisti Srpske napredne stranke. Videli smo šta su radili u Kikindi, obeležavaju vrata ljudima za koje misle da su pristalice Srpske napredne stranke. Presreću aktiviste, snimaju ih, kače to po društvenim mrežama, napadaju ih fizički, nasrću. Dakle, ovo je jedno, ja moram da kažem, ništa se ovo slučajno ne događa. Ovo se vidi da je koordinisano. Jasno je da iza ovoga stoji jasno smišljen plan sa jasnim ciljem. Dakle, da se izazivanjem nasilja i stvaranjem haosa naše institucije bace na kolena, da se izvrši pritisak na njih, sa isključenim ciljem da se na kraju pristane na onaj njihov poslednji zahtev, a to je da se ovde primeni makedonski scenario, da se formira prelazna vlada, da oni dođu na vlast bez izbora, da preuzmu policiju, lokalnu samoupravu, i to vam je ništa drugo nego neka vrsta klizećeg državnog udara. Dakle, oni to žele. Ali evo, pre nego što nastavimo, gospodine Matiću, s obzirom da su naše drage kolege Lidija i Cvele u Moskvi, evo da ne čekaju, verovatno ima i puno obaveze u toku večeri. Lidija, Cvele, dobroveče, i evo, slušamo kako ćemo da obeležimo ovaj 19. martovski dan iz Moskve. Dobroveče sale, dobroveče gostima i dobroveče publici koja nas večeras gleda. Javljamo se, kako si sam rekao, direktno iz Moskve. Ovde je sada 11 časova po lokalnom vremenu, a mi smo danas imali, kao i prethodnih izbornih dana, jako gust raspored, tako da i koleginica Lidija će reći šta je on danas podrazumeo. Da, kao što možete da vidite i vi iz studija, ovde je jako hladno, nikakva zaštita, ni kapa, ni kaput ne pomažu. Dakle, ovo je zaista Rusija u snegu. Kao što je Cveli rekao, da, danas je bio jedan veoma važan dan i možemo da najavimo dva ekskluzivna intervjua. Kao što sam se ja danas u jednom momentu i uključivala u program, komentarisali smo i haos koji se desio na konstitutivnoj sednici danas u Beogradu. Mi smo sva ova pitanja pitali i naše sagovornike i ekskluzivno ćete moći da čujete od Petra Tolstoja, zamenika predsednika Državne dume, Donjeg doma, šta on misli o opoziciji i da li su ovakvi haosi dozvoljeni, kakvu to sliku šalje o Srbiji u svet i šta će se na kraju desiti i da li tome može da se stane konačno na kraju. Takođe, dok je Lidija
imala ovaj jako važan intervju. Paralelno smo u drugoj kancelariji imali intervju sa takođe drugim zamenikom državne Ruske dume, gospodinom Babakovim, koji nam je takođe dao ekskluzivni intervju koji ćete sutra imati prilike i da vidite, gde je odgovarao na brojna pitanja kako vezano za spoljnu politiku, tako i za unutrašnju. Pominjao je srpsko-ruske odnose, njegova sećanja i evociranje uspomene na Srbiju, kakav odnos ima prema kolektivnom zapadu, o izborima, odnosno izbornoj godini 2024. u celom svetu i šta, kakav stav uopšte ima ruska nacija prema izboru novog američkog predsednika. Takođe, osvrnuli smo se i na godišnjicu bombardovanja koja je 24. marta. On je takođe izneo svoj stav koji je imao i pre 25 godina. Ima ga... Cele, sutra ćemo imati jednu ekskluzivnu izložbu isto tim povodom što ćemo vam snimiti. Izvini što te prekidam, samo hoću da naglasimo da je, čini mi se, ruska nacija, ruski državnici, cela Rusija je ujedinjena, to smo ustanovili juče nakon razgovora sa Vladimirom Solovijevim, poznatim političkim novinarem, da je Rusija samo malo bliže Srbiji, da je ne odvajaju tolike granice, sve bi bilo drugačije. Dakle, Rusija zaista stoji uz Srbiju i što smo više puta i govorili u prethodnim uključenjima, državnici ovde i ljudi ne podržavaju ono što opozicija radi, naravno, upravo suprotno tome. Ovo je zaista jedna parodija, jedan cirkus koji se danas desio i o tome potvrđuju i odgovori naših sagovornika koje ćete ekskluzivno sutra kada budu prevedeni na srpski moći da vidite i na Informer televiziji. Takođe i Lidin sagovornik i moj iznali su svoje viđenje oko dešavanja što se tiče izbora koji su se desili u decembru, o mudroj politici koju vodi predsednik Aleksandar Vučić, tako da ćete sve to imati prilike da vidite sutra u ova dva ekskluzivna intervjua. Ono što možemo da najavimo za sutrašnji dan jeste već u 9 časova mi ćemo biti u Patrion parku. To je park, odnosno takozvani hram u kome se nalazi naoružanje ukrajinsko, odnosno oružje koje su Rusi doneli iz Ukrajine nakon što su pokorili te vojnike i pokorili ukrajinsku vojsku. Dakle, od 1. do 45. dana ima poređano za svaki dan šta je od tog oružja uništeno i preuzeto i nalazi se baš sutra ovde u Moskvi u Patrion parku koji ćemo mi posetiti i vidjet ćemo, vama ćemo takođe preneti deo ovoga što i mi budemo snimili. A takođe i za onaj deo koji pripada medijskom svetu, a to su naše kolege, mislim da će biti posebno interesantan obilazak stanice Russia Today gde ćemo i Lidija i ja imati i gostovanje, a ujedno uradit ćemo i određene priloge koji se nadamo da će vam se dopasti. Naravno, ne zaboravite, Cvele, mislim da je četvrtak, ti si malo veći sportski fanatik od mene, četvrtak kada će i biti od 7 časova, to je po našem vremenu i utakmica Srbija-Rusija. To ne smete da propustite, bit ćemo ekskluzivno na licu mesta, prenosit ćemo. Karte smo dobili, da, ima dovoljno. I za mene i za tebe. Naravno. Odlično, onda smo rešili sve. Čuli ste, prenosit ćemo i tamo šta se dešava. Juče je Solovje takođe spomenuo da on obožava kada vidi na utakmicama da Srbi podržavaju Rusiju kada igra neku utakmicu i kada nose boje ruske zastave, koja je jako slična srpskoj. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti u četvrtak, na kojoj strani ćemo biti, vidjet ćemo. Evo jedno pitanje iz studija. Reci mi, evo, posle dva dana posle izbora, da li je prošla malo euforija u Ruskoj federaciji, tačnije u Moskvi? Euforija je prošla, čini se kao da je nije ni bilo, jer kao što sam rekla na početku i tokom izbora kada smo se uključivali, deluje kao da su se zaista svi ujedinili i da su svi iščekivali da će ishod biti upravo ovakav. Iz razgovora sa dvojicom državnika, velikih državnika iz Državne dume sa kojima smo danas razgovarali i Svetozar i ja, i taj ekskluzivni intervju koji smo napravili sa ruskim poznatim novinarem, zaista govori o tome da su svi očekivali da Putin neće izgubiti ove izbore. Jeste bilo malo euforije jer su najavljivali
različite destabilizacije, nadletanje dronova, bespilotnih letelica, zatim pokušaj stranih nevladinih organizacija da destabilizuju ove izbore. Ništa od toga nije poremetilo izlaznost, veliku izlaznost, rekordnu izlaznost ove godine i zaista rekordni rezultat koji je Vladimir Vladimirović Putin odneo u postsovjetskoj Rusiji. I evo pitanje samo za kraj, drage kolege, imate li vremena malo i da obiđete Moskvu za vašu dušu, što bi rekli, ili se samo radi? Ovo drugo. Pa nadam se da ćete naći vremena, zaista ima u Moskvi mnogo toga da se vidi, jeste veliki grad i ja vam od srca želim da navijate na utakmici za one gde vas srce vuče. Sad šta da vam kažem, to odlučite sami. Tako je. Strana je uvek, zna se, srpska, ali Srbi i Rusi su jedan veliki bratski narod. Više puta smo zaključivali, pričali o tome. Sve je jasno. Stajaćemo naravno na strani Srbije, ali eto, kogod da pobedi, nećemo se ljutiti. Hvala vam lepo na ovom izveštaju. Želimo vam prijatno veče i odmorite lepo, jer sutra vas zaista očekuje još jedan buran dan. Da, to su bile naše drage kolege, Lidija Makrgić i Svetozar Čubrilo, direktno iz Moskve. Evo, čuli smo još mnogo interesantnih informacija i intervjua će stići iz Moskve tokom njihovog boravka tamo. A ono što su u jednom trenutku rekli da zaista optužuju našu opoziciju, i tu Đilasovu opoziciju naravno, i da ipak trebamo da se ujedinimo, ali evo, kao što vidimo, gospodine Matiću, da nastavimo tamo gde smo stali. Oni ne žele to, zato oni i traže da Srbija uvede sankcije Rusiji, da ne bismo imali podršku sa njihove strane. Pa dobro, koleginica i dobro je rekla, sve bi bilo drugačije da je Rusija bliže, ali nije bliže. Dakle, mi ovde živimo u drugim okolnostima, tako da moramo u skladu s tim i da se ponašamo. Ali jasna intencija ove dela opozicije koju ste naveli, dakle, rekao sam to i malo pre, oni žele da se ovde primeni makedonski scenarijo, da se formira tehnička vlada, da oni nekom vrstom klizećeg državnog udara preuzmu vlast bez i protivno... Oni su hteli Majdan ovde pre... Tako, protivno izbornoj volji građana i protivno opštoj volji građana, dakle, uz pomoć stranih mentora, domaćih finansijera i ko već stoji za njih. Dakle, ovo što oni rade sada je čista destrukcija i čista pokušaj destabilizacije sobstvene države zarad privatnih interesa. Da li je to u javnom interesu, da li je to u interesu građana Srbije? Naravno da nije, građani Srbije to i prepoznaju. Ali ovde je problem što jedna nasilna manjina pokušava da kao taoca drži većinu i da ucenjuje tu većinu. Dakle, mi kao društvo i kao država moramo da pokažemo snagu, snagu naših institucija, snagu naše države. Nije ovo više ona Srbija iz 90. godina, ni iz početka 2000-ih. Dakle, ovo je potpuno druga država koja ima demokratsku tradiciju, ima određeni nivo političke kulture koje je odmakao od onog iz 90. godina. I dakle, te priče i ti pokušaj neće proći. Ali ono što je opasno, mogu da nam nanesu štetu i tim ljudima trebalo bi, dakle, otvoreno staviti do znanja da nećemo dozvoliti da sruše našu državu i sistem, ali za svu štetu koju budu naneli Srbiji odgovaraće. I to je, dakle, to je nešto što, ja mislim, je najnormalnije i što je u skladu sa zakonom. Evo, ja predlažem da pogledamo i šta je Ana Brnabić danas rekla u Skupštini. Ja moram da kažem da mi je ogromna satisfakcija da konačno, lično vidim tog lidera opozicije Dragana Đilasa, koji se krije svaki put iza svih ovih ljudi, pre svega Marinike Tepić, ali do duše i Miroslava Aleksića. Lično da vas pitam, gospodine Đilas, kako može da postoji čovek kao vi, koji kao gradonačelnik uzme odmaralište za decu i omladinu od te dece i da ga za rijaliti Veliki brat, da izgradi kuću za Velikog brata, da zarađuje na tome i uzme odmaralište od dece da bi se on bogatio, kao gradonačelnik potpiše to sa svojom produkcijskom firmom. Satisfakcija mi je da vas pitam u lice kako to neko sebi dozvoli i kako živi posle toga. Gospodine Ibrahimoviću, posle evo, toliko godina da čovek ne shvata apsolutno da mu je vreme za političku penziju. Pa ne samo za političku penziju, ja prvo ne shvatam zašto šta se dešava. Dakle, imali ste pre 17. decembra, ja nisam čuo od opozicije da postavlja bilo kakve uslove kad su izbori u pitanju. Naprotiv, tražili su vanredne parlamentarne izbore, dobili su ih, nisu postavljali... I to su insistirali baš o tome. Apsolutno insistirali. Sa sve ono što danas govore, apsolutno, zaista nisam čuo
pre. Ono što se dešava danas, zaista moram da kažem pre svega da očekujem da shvate moment u kom se svi nalazimo geopolitički, dakle, vrlo su destabilizujuće situacije u svetu. Očekujemo od njih pre svega ozbiljnost da shvate šta su državni i šta su nacionalni interes Srbije. U tom kontekstu se i ponašaju. Potpuno se slažem sa gospodinom Matićem kada spominje makedonski scenarijo. Podsjetit ćemo gledaoce da je u Makedoniji 2015. godine su bile zaista ozbiljne političke podele između VMRO-a, Gurevskog i SDMS-a Nikole Zajeva. I da je tu prosto Zoran Zajeva, prosto, i da je tu zaista Evropski parlament poslao pribeo komisiju da prosto dođe do, istraži sve što se dešavalo i naravno došlo je do prelazne vlade koja je trajala godinu i po dana, pripremila izbore i opozicija je pobedila posle toga. Da podsjetim da je i u Kumanovu, da je to bilo povezano, bio napad albanske paravojne snage na makedonske oružane snage. Dakle, kada vam je unutrašnja situacija destabilizujuća, neprijatelji naravno koriste situaciju da pre svega iskoriste. U tom smislu Kurti je naš najveći neprijatelj. Naravno, svo to nasilje koje vidite u parlamentu, ono se prenosi i na ulice, pa se dešavaju napadi na aktiviste Srpske napredne stranke kada oni odlaze u kampanju VDV vrata, to nešto nije novo u parlamentarnim demokratijama, to je nešto što se radi u svim demokratskim društvima u svetu i prosto treba taj govor mržnje, tu agresiju koja je očigledna i evidentna da se malo smanji. Dakle, imamo situaciju da našu kolegu Srbu Filipovića napade na društvenim mrežama, prete njemu i njegovoj policiji, taj govor mrže zaista... Ne samo njemu, nego svima koji... Svima, da, koji različito misle. I kad pričamo o govoru mržnje kao slobodi izražavanja, znate, kao i svaka sloboda, i ona ima veze sa odgovornošću. Dakle, svako ko krši nečije ljudska prava mora da odgovara. Jeste. Gospodine Srbljanović, ovako kada tražimo predsjednika poslaničkog kluba, znamo otprilike ko je kome predsjednik i koga zastupa. Međutim, što se tiče njih, kažu da Đilas nije taj koji je lider tog dela opozicije, ali videli smo i danas u Skupštini kako sriče, kako vežba govor koji mu je verovatno neko napisao. Ali ajde prvo da pogledamo kako to izgleda, pa ćemo onda to i da prokomentarišemo. Jeste zatvorili usta, jeste? Evo, osjeti se da jeste. Osjeti se da se zatvorili usta. Parlament protočne gorada. U kom ste vi parlamentu bili da je drugačije radio? Da, ali obično kada se predsjednik poslaničkog kluba obraća parlamentu, onda ne mora da vežba svoj govor, zna šta je napisao, ali ovo nije slučaj. Dobro, ovo nije predsjednik poslaničkog kluba. Predsjednik poslaničkog kluba njegove stranke je Marinika Tepić. Ali sasvim je to nebitno. Mislim da su oni jedno. Pa da, nego prosto da znamo tehnički. Nije uopšte tu stvar toga ko je predsjednik poslaničkog kluba. Apsolutno, oni su napravili niz tu poslaničkih klubova, ova lista Srbija protiv nasilja, mislim da ih imaju zaista veliki broj. Podelili su oni u kolone kako bi lakše delovali u parlamentu, ali ono što je jasno i što je nedvosmisleno utvrđeno jeste da ta jedna kolona stranaka koja je izašla na prethodne izbore 17. decembra ima svoju podršku, ima svoje mentore negde na zapadu. I da su to isti oni lobisti koje ima Aljbin Kurti. I da ih oni zaista dele onako zdušno i nemaju problem s tim. I kada imate godišnicu pogroma 17. marta, vi nemate nijednog lidera koji dolazi iz te grupacije političkih stranaka koji izađe i kaže nešto povodom toga. A zašto ne kaže? Pa upravo zato što su im lobisti i mentoristi. I njima i Kurtiju. To su i onaj Šenah, i Grošelji, i Rot, i ta grupacija ljudi, pojedinaca koji deluju u Evropskom parlamentu i u nekim drugim evropskim državama. I apsolutno kada pogledate političke stavove i ono zašto se ti ljudi zalažu, vidjet ćete da je to ono zašto se zalažu i ovi ljudi koji su na toj listi Srbija protiv nasilja. Ako imate tri jako važne stvari u kojima su oni saglasni, prva je svakako da takozvano Kosovo treba bude nezavisno i tu su apsolutno
saglasni i nemaju nikakav problem s tim, niti bilo kakvu dozu nerazumevanja. Druga stvar je revizija Dejtonskog sporazuma i ukidanje Republike Srpske kao genocidne tvorevine po njihovim rečima. To je ono što je za što se i Marinika Tepić javno stavila svoj potpis. A treća stvar je svakako uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. I to su neka tri stuba njihove politike u kojima... Evo, čuli smo od naših kolega iz Moskve i iz kog razloga. Tako je, apsolutno je to država Srbija kao jedina država u Evropi trenutno koja nije uvela sankcije Ruskoj federacije, svakako trnu oku svima. Ali je žalosno i tužno što su ti sa zapada u toj Srbiji junačkoj i tradicionalno državi koja je kroz istoriju znala da kaže ne u momentima koji su bili teški za njenu istoriju, pronašla u toj Srbiji ljude koji će da se bore i zastupaju tu politiku. To je ono što je tužno i to je ono što je žalosno i što je opasno. I Ibro je spomenuo malo pre, vi imate prosto, mi danas u Srbiji vidimo kroz delovanje te opozicije zaista nekakve metode koje zaista podsećaju na nacističke metode. Nije to ništa spektakularno, nismo izmislili toplu vodu ako to kažemo. Čekajte, pa šta je to kad idete kroz Kikindu i na vrata članova Srpske napredne stranke obeležavate ta vrata i pišete pogrdne parole protiv Aleksandra Vučića? Bore se za neki vid demokratije, ali ovo baš ne vodi tome. To smo vidjeli pred sam drugi svjetski rat i za vreme drugog svjetskog rata kad su nacisti obeležavali kuće u kojima su živjeli Jevreji. Zaista to neodoljivo podsjeća na to. Ili kada vam, na primjer, izađe Vladeta Janković i kaže da zaista on osjeća da će da se... da će da neko nekoga juri u policiju. Ne znam samo da li on taj koji će nekoga... Ali to nije samo... Ili će da instruiše nekog. Ne verujem baš da će on biti taj koji će nekoga juri. Ali to je ono što je veliki problem. Evo da pitamo i gospodina Matića. Oni ne rade, instruišu sve samo u Srbiji, već znamo da su bili u Evropskom parlamentu, pokušali da urade to što su radili. Onda je jedan deo u Dubrovniku koji je pričao o tome kakav je život u Srbiji i tako dalje. A mnogi iz Hrvatske dođe ovdje da se provedu i da im bude lepo. Pa to je njihova pogrešna percepcija. Oni ne shvataju da na vlast u Srbiji mogu da dođu ako pridobio i ubede glasaču Srbije, a ne u Briselu. Nisu izbori u Briselu. Dakle, kad bi se tamo glasalo, oni bi pobedili, ali neka idu slobodno, nikakav problem nije. Ili ako se kandiduju da dobiju mesto u Kurtijevoj vladi slobodno, mogu da ih dobiju tamo, ali tom politikom neće dobiti mesto u srpskoj vladi. I to je ono što je ključno što oni ne razumeju. Dakle, i to je to zato kada udaraju u zid non-stop, zato im sada smeta narod. Zato bi sada nekako da zaobiđu građani i glasači da dođu na vlast zaobilaznim putem. I što je najgore, u toj situaciji, u tim frustracijama njihovim i neznanju, nesnalaženju, oni su počeli da mrze, dakle, sopstvene građane, sopstveni narodi, počeli su da promovišu nasilje. I ja ću ponovo da se vratim i podsjetit ću, i hvala gospodinu Ibrahimoviću što pomenuo slučaj Srbe Filipovića, naše kolege. Imao sam priliku da vidim kako se njemu preti. Ja imam sreću, ne ulazim na društvene mreže, ne čitam poruke, ne sumnjam, možda i meni stižu pretnje zbog iznošenih stavova, volim više da komuniciram s ljudima, ali video sam kako su njemu pretili i to se ponavlja već duže vreme i apelujem i sa ovog mesta na državne organe da preduzmu nešto, da reaguju, nemoj da neko realizuje tu pretnju, bit će kasno. Onda ćemo se čudimo šta nam se dogodilo. Ovi ljudi su spremni na sve, nemojte da se zavaravate. Dakle, nisu to obični građani koji su eto izašli ljuti. Ne, ovo su plaćenici koji su instruisani, obučavani da rade ovo što rade. Ja se bojim da među njima ima i ljudi koji su spremni da ubiju nekoga da bi napravili haos u zemlji. Dakle, državni organi moraju striktno da procesuiraju takve stvari, jer Srbi Filipoviću se već duže vreme u kontinuitetu preti. Dakle, vidim da ništa, niko nije reagovao, nije podignuta ni jedna krivična prijava, oni nastavljaju. Dakle, oni imaju tu vrstu ohrabrenja da rade ovakve stvari. To mora da se zaustavi u startu, jer... Dobro je, gospodin Srbljanović je dobro rekao, ovo podsjeća na delovanje SA odreda u vreme nacističke stranke pre nego što su došli na vlast. Kada su napadali svoje političke protivnike, prvo su političke protivnike, a onda su Jevreje i sve one koji ne misle isto kao oni. Dakle, to su bile nasilne akcije sa ciljem zastrašivanja i ućutkivanja svih onih koji ne misle kao oni. Ovo podsjeća na to. Ja neću da idem toliko daleko da ih nazovem nacistima, ali ovo je ta metodologija. Dakle, ako vi sprovodite nasilje, uvodite ga na velika vrata u polje politike,
A vidjeli smo u Skupštini šta se događalo danas. Pa ovo sigurno nije poziv na smirivanje tenzije, na razgovore, već je poziv na kamenovanje, na fizičke obračune. Mislim da je to slepa ulica iz koje moramo što pre da se vratimo nazad i izađemo, da ne bismo upali u začareni krug nasilja. Jer, znate, ako oni budu napadali ljude na ulici, pa ovi će imati pravo i da se brane. A vidjet ćemo onda šta će se dogoditi. Nemoj da dođemo do te tačke. Oni su sebi dozvolili da su danas napali njegovu svetost, patrijarha Porfirija, predsjednika Vučića i gospodine Dodika. Pa ništa im nije sveto. Dakle, i to zašto su ih napali? Zato što su seli, sastali se da vide, da sagledaju iz različitih uglova težinu u trenutku u kome se nalazimo, da razmene ideje kako da izađemo na najbolji mogući način. Ono što je predsjednik Vučić rekao, da damo najmanje što moramo, a da dobijemo najviše što možemo. Dakle, ja sam nedavno i pomenuo sam u jednoj emisiji, citirao sam da ova situacija me podsjeća na onu u kojoj su se našli stanovnici ostrava Melos na početku Peloponeskog rata, kada su i Atinjani dali ultimatum da im se pokorili da budu uništeni. Oni su odbili da se pokore i uništeni su, izbrisani su, dakle, sa lica zemlje. Mi ne smemo da dozvolimo da nam se postavljaju te dve vrste izbora. Da budemo, dakle, pokoreni ili uništeni, ja mislim da moramo da nađemo način da preživimo, a da ne budemo pokoreni. Da se ova zemlja razvija, da ostavimo našoj deci u budućnosti bolju Srbiju od one kako smo mi nasledili. U svu zahvalnost našim precima koji su krv prolili za našu zemlju, za našu slobodu. Dakle, mi našoj deci dugujemo bolju zemlju od one koje smo mi nasledili. To je zadatak naše generacije. Ono što oni večito govore i stalno tvrde, to da je ova današnja vlast kriva za sve ovo što se dešava. Evo, pre nego što vam postavim pitanje gospodine Ibrahimoviću, ja bih evo da pogledamo šta je i Ana Brnabić rekla tim povodom, ko je kriv za ovo danas. Ovo je vaše ogledalo. Ovo je vaše ogledalo. Ovo je deklaracija koju je potpisala vaša stranka. Ovo je deklaracija koju je potpisala Srbija protiv nasilja, poštovani dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije. Ovo je deklaracija koju je potpisala Srbija protiv nasilja. Potpis njihov, potpis Aljbina Kurtija. Da Kosovo hitno postane član Evropske unije. Hitno. Ne Srbija, nego nezavisno Kosovo. Zbog toga ne smete da kažete ni jednu jedinu reč o pogromu nad srpskim narodom. Zato što će naljutiće se Šenah, naljutiće se Viola von Kramon, naljutiće se Tonino Picula. Vi ste nezavisno Kosovo već priznali i zato vas oni podržavaju da dođete na vlast. A ovde to stoji crno na belo. Stoji vaš potpis i stoji potpis Aljbina Kurtija. A imate pravo, imate sebi, dozvolite da nešto kažete o Srbima na Kosovu i Metohiji. Vi koji ste sve najlepše rekli o Aljbinu Kurtiju. Vi koji je svako od vas pojedinačno rekao da bi voleli da vide Aljbina Kurtija i čoveka kao što je Aljbin Kurti na čelu Republike Srbije. Vi se usuđujete da nešto kažete. Toliko o tome. Čuli smo gospodine Ibrahimoviću, to je zaista tako i znamo da je i Đilas, kad su bili u Evropskom parlamentu, slete odmah u Ohrid na dogovore i razgovore. Pa mi ulazimo, evo da se nastavim na uvažene kolege, mi ulazimo u jednu spiralu nasilja. Tome moramo zaista da stanemo put. Mi kao javne ličnosti moramo uvrede trpimo. Prosto je takav postao. Na takvi ste poziciji, da. Ali, znate, pretnje ne smemo tolerišati. Pretnje, smrću, grafiti na osnovnoj školi u Novom Beogradu, umri Vučiću, pretnje na društvenim mrežama, svakom od nas ko misli drugačije, moramo svi da osudimo. I ja nisam čuo ni jednog opozicionog lidera, ni jednog opozicionog poslanika koji je osudio pretnje smrću, koji je osudio govor mržnje. To je ono što mene kao čoveka, pre svega kao roditelja, koji, kako je rekao gospodin Matić, treba da ostavimo svom detetu bolje društvo nego što smo ga mi zatekli, razočarao. Dakle, kad pričamo uopšte, evo i ovo što je Ana rekla, evo, znate, pričate o Ohrid, spominjete Ohrid, u 2. maja je godinu dana od Ohridskog sporazuma. Dakle, 18. marta, čini mi se, je usaglašena deklaracija o nestalim licima u oružanom sukobu na Kosovu i Metohiji. 2. maja je potpisan deklaracija u Briselu.
Dakle, nisam čuo od opozicije da govori o tome, na temu nestalih lica, na temu pogroma. To je ono što treba da nas zajedno spaja. To su stvari koje ovaj narod muči. Pričamo o 568 Srba i ostalog nealbanskog življa, čije se sudbinu ne zna. Čiji roditelji, čiji prijatelji žele da te posmrtne ostatke nekako dostojno sahrane. I o tome želim da pričam. I to želim da čujem i u Skupštini. Ovo što vidim i ove scene koje zaista su primitivne, i to je nešto što ne priča u Skupštini, mi moramo svi zajedno da sačuvamo dostojanstvo parlamenta. U svakom momentu. Dakle, želim da čujem i želim da vidim opoziciju, da, konstruktivnu, sa predlozima, sa razgovorima, na onu, svu onu temu koju su pričali. Nima, to niko nije zabranio. Evo, naravno, na one teme koje su pričali, uvažene kolege, kako je vaša politika kada je Rusija u pitanju, sankcije prema Rusijima, da ili ne, pitanje Kosova, pitanje Republike Srpske. Dakle, to su pitanje, to su odgovori koje očekujem. Jedni su od njih za uvođenje sankcije. Ali oni nisu imali ni program, ni u predizbornoj kampanji, pa ni posle izbora nisu rekli šta je njihov cilj, zašto se oni bore. Njihov cilj je isključivo očigledan, dakle, da na jedan način isprovociraju i vlast i da dođe do sukoba koji će proizvesti dovođenje međunarodne zajednice koje će posredovati i dovesti do prelazne vlade. To je nešto na što ne trebamo nasesti, naravno. Očekujem zaista od njih da u narednom vremenu shvate ozbiljnost situacije u kojoj se nalazimo, da nađemo jedan minimalni nacionalni konsenzus oko nacionalnih pitanja. Pričamo o životima ljudi na Kosovo i Metohiji. Marko je čest gost na Kosovo i Metohiji. Ja sam poreklom sa Kosovo i Metohiji i znam jako dobro kako žive Srbi na Kosovo i Metohiji. Ne samo Srbi, već i Goranci, čiji sam ja deo, i ostali nealbanske žive. I to su teme o kojim treba da pričamo. Ja ne znam da li iko od njih, gospodine Stimljanoviću, i je ikada bio na Kosovu, zakoračio na tlo Kosova. Pa bili su, vidim. Ali se bore da se srpska istorija zatre. To je ono što je definitivno sa njihove strane. Kažu da trebamo gledamo budućnost, da ih prošlost srpsko ne interesuje. Znate šta, ja se slažem da mi treba gledamo budućnost, ali da bismo znali šta može da nas zadesi u budućnosti, moramo poznajemo prošlost. Naravno. Mi smo narod koji je stradalni narod. I neretko nam se dešavao da ne učimo lekcije iz prošlosti. Pa nam se tako ponovila i 1991. posle 1941. i mnogo toga kroz istoriju. Ali dobro, vi pričate o ljudima koji za vreme čije vladavine niste smjeli da pomenete, na primjer, heroje s Košara. Niste znali ko su ti ljudi. Da ste o NATO agresiji... Mi kao novinari znamo kako je bila i cenzura. Da ste o NATO agresiji pričali kao nekakvoj vojnoj intervenciji. Pa je svoj doktorski rad gospodin Miloš Jovanović na Sorboni u naslovu mu je stajalo da je to vojna intervencija, a ne NATO agresija. Da je to agresija najveće vojne svetske sile u istoriji čovečanstva protiv jedne suverene nezavisne države s kraja 20. veka bez dozvole Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija suprotno svim poveljama Ujedinjenih nacija i međunarodnom pravu. To su ljudi koji su išli redom po okolnim zemljama i izvinjavali se za ono što treba i što ne treba, iako ih niko nije tražio da se izvinjavaju. Koji su izjavljivali da nisu ponosni na to što su na čelu države Srbije, nisu ponosni za to što su predsjednici Srbije. To su ljudi koji su se zaklinjali na srpstvo i na nacionalnu pripadnost, a izručili su najveći broj naših generala Haškom tribunalu. To su ljudi za čije vreme niste smeli da obeležite nijedan stradalni datum našeg naroda. Ni Oluju, ni Bljesak, ni ove pogrome, ništa od toga niste. Jasenovac je bio pred zaboravom. I onda, kako? Jasenovac je bio pred zaboravom. Pa o Jasenovcu nismo 50 godina nismo smeli ništa da pričamo. Tako da ne čudi što je njihova današnja politika takva. U stvari, to nije njihova današnja politika. To je njihova politika koju oni baštine već nekoliko decenija. Zadnjih niz godina oni to baštine i nema tu ništa novo. Ono što je u ovom trenutku opasno, a što sam i malo pre rekao, jeste što su naši svoje saveznike na zapadu, a kojih je uvek bilo, ali što su sada oni podržani od strane tih ljudi spremni da urade sve. I sve ovo što se dešava u Narodnoj skupštini nije ništa neobično. Ovo je sve očekivano. Nažalost je sve očekivano. Ako znamo kako je teklo zadnjih par godina taj scenarij po kome su oni želeli
mimo izbora, mimo izborne volje dođu na čelo države Srbije preko ulice. Uopšte ne čudi sve ovo što se danas dešava. Vi imate situaciju gde se ženama razbijaju glave na ulici samo zato što nose ranac sa imenom Aleksandra Vučića. Pa čekajte, je li neko izašao da kaže da osudi to od njih? Nije niko. Imate situaciju da na Čukarici napadnu devojku zbog toga što je krenula u kampanju Vrata do vrata. Je li to neko osudio? Pa nije niko. Kako će dosude kad oni svojim nastupima, između ostalog i Narodnoj skupštini, doprinose tome? Pa šta će da vidi neki čovjek koji njih podržava, neki njihov glasač, kada vidi danas kako se Miroslav Aleksić zaleće na čovjeka od 80 godina? Pa on njemu daje mu dakle snagu, daje mu motiv da i on to sutra uradi na ulici. Da li mislite... Goste, u sklopu ovog, ako dopustite, ako dozvole, zaista kolege, kratak u sklopu i ovog što je i kolega Srbljanić i ono što smo pričali, ovim teškim temama koje muče srpski narod i Srbiju uopšte, zaboravljamo i Žutu kuću. Dakle, vrlo mi je važno da spomenemo i izvešte Dika Martija, ali i izvešte UNMIK-a iz 2003. godine. Dakle, dokument u kome se jasno prikazani dokazi, ali i izjave pripadnika OVK-a o trgovini organima. Ja tu nisam čuo da opozicija spominje izvešte iz 2003. godine. Dakle, nije pokrenuto ništa na tu temu. Preko 300 srpskih zarobljenika je kidnapovano, odvedeno u Albaniju, hladnjačama, kombijem. Neki su išli i peške. I to nakon dolaska. Tako, vađeni organi. Preko 10.000 vojnika je postavljeno u međunarodnoj zajednici. Nemoguće da ništa nisu znali o tome. Ali ne postavljaju se pitanja. To su zajednički interesi. To nisu interesi vladajuće stranke. To su zajednički interesi svakog od nas. I to treba da muči svakog od nas. I mi samo treba da postavljamo pitanja šta se dešava sa Žutom kućom, kad ćemo saznati istinu, kad ćemo vidjeti, evo u Hagu imamo 4 lidera OVK-a, između ostalog su i optuženi i povezivani sa Žutom kućom. Mi Kadri Veselji i Hašim Tači. Ali ja bih volao to čujem i opozicije, naravno i opozicije, ali opozicija bi morala da zaista shvati trenutak u kojem se nalazimo i da počne da se ponaša način na koji bi to izgledalo patriotski pre svega. Gospodine Matiću, vas sam želao da pitam, da li mislite da su ovo njihovi poslednji trzaj udari s ovakvim ponašanjem, s obzirom da su očekivali podršku i Francuske i Nemačke i nekih zapada, ali su shvatili da su oni u mnogo većim problemima i da u ovom trenutku nemaju vremena da podrže, da kažem, tu negativnu srpsku opoziciju? Pa ja se nadam da jesu poslednji trzaj, jer nama je ono što su nemački listovi nedavno napisali da Srbiji nije potrebna nova vlast, već nova opozicija. Da bi jednog dana došlo do smene vlasti, da bi bilo do jedne zdravije utakmice političke, potrebno je da imamo zdraviju alternativu na opozicijonom polju. Ja sada sam slušao Ibra i Stefana, nabrajali su sve šta opozicija nikada nije pomenula, što su životno važne stvari, pre svega za Srbe, sa Kosovo i Metohiji. Sve vreme pokušavam da se setim, a šta je to što uopšte opozicija pominje? Dakle, šta god da kažete što je bitno, nikada nisu pomenuli. A šta je to što oni pominju? Šta je to njihov program? Vi ne možete se setiti ničega. Vi možete se setiti samo Vučić je kriminalac, celo njegovo okruženje su kriminalci, njegova porodica su kriminalci, mafijaši, njegovo dete od samog rođenja iz kolevke je postalo kriminalac. Dakle, to su njihova politička dostignuća, to su njihove poruke. Znate, oni na jedan čudan način su koncipirali taj takozvani catch-all koncept. A ostavili su prazne fondove 2012. Naravno, ali šta, oni misle da će catch-all da postignu, da skupe što više glasača tako što će jedan deo njihove te heterogene stranačke koalicije da bude za nezavisnost Kosova, a jedan će navodno da bude protiv. Jedan će da bude za uvođenje sankcija Rusiji, a jedan će da bude protiv. Jedan će da bude za sve, a jedan će da bude protiv svega. Dakle, pa čekajte, to nije politika. To nije konzistentna politika. Pa ne možete vi da predstavljate da ste i za jedno i za drugo. Ne možete da budete malo trudni, malo ne. Znači, to vam govori da oni nemaju jasan politički koncept. Oni imaju, isključivo su vođeni svojim ličnim i partikularnim interesima koji se svode na to da dođu na vlast i da postignu ono što ste sada rekli. Dakle, oni su ostavili ispražnjene fondove i budžete, državne i javne budžete, lokalne i sve žive. Dakle, država je tada bila pred bankrotom i pred kapitulacijom.
I sa druge strane, sada, 10 godina kasnije, 12 godina kasnije, kada su ti budžeti napunjeni, kada se ova zemlja razvija, kada ima daleko veći GDP, daleko veće prihode, oni su vođeni jedino interesom da ponovo dođu u posjed tih budžeta i da ih ponovo isprazne tako što će da napune svoje privatne džepove, a građane Srbije, stotine hiljada građana Srbije da ostave na ulici bez posla i bez prava na egzistenciju. Dakle, ta politika neće proći. Ja se nadam da ste u pravu da su ovo poslednji trzaj, jer mislim da i njihovi strani mentori su shvatili da je pogrešno da se klade na ovakve igrače koji nisu u stanju da postignu ništa, koji samo prave haos i daju sebi autogolove, ali koji nanose štetu ovoj državi. Dakle, građani su prepoznali da ovo nije perspektiva, ovo nije budućnost. Kažem, treba da se otvori prostor za nova lica, a ja ne sumnjam da Srbija ima potencijal da izbaci i novu generaciju političara. Ima mnogo mladih ljudi koji nisu stasali pod Đilasovim skutima i kišobranima, koji mogu da iznesu neke nove ideje i da kažemo da se naš demokratski proces unapredi. Jer ako budemo imali bolju opoziciju, imat ćemo i bolju vlast. To ide jedno s drugim. Dakle, utakmica je potrebna, ali utakmica zdravih ideja, a ne utakmica destrukcije i nasilja. Kad ste već spomenuli razne fondove 2012. Dakle, ova vlast je preuzela neuređene javne finansije. Ali po čemu se kvalitativno razlikujemo? 2014. je donešena jedna teška odluka. Ta odluka nije nošena ličnim rejtingom. Ta odluka je mogla da donese negativne političke poene. Pričamo o smanjenju penzija. Tada smo, da ste napravili referendum, evo, opšti referendum u Srbiji, da li ste za smanjenje penzija ili niste, imali biste 100% ne kao odgovor. Dakle, mi smo doneli tešku odluku, ne vodići se rejtingom, ne vodići se ličnim, partikularnim, partijskim interesima. Teška odluka je donešena, ali pogledajte, evo, 10 godina kasnije. Imate stabilne penzije, koje su mnogo veće nego one koje su bile preko 2012. Imate veliku prosječnu platu i to je nešto što pravi kvalitativnu razliku u odnosu sve ono što je bilo pre 2012. godine. Kada se nije vodilo računa o financijama, kada se nije ponašalo domaćinski, kada smo bili rasipni i za politiku smo imali na kraju da su nam fondovi i da nam je zemlja bila pred brankotom. Ono koliko je njima bitno, s obzirom da smo već ušli u predizbornu kampanju za 2. jun i naravno od 17. decembra već traje... Pričamo o beogradskim izborima. Da, pričamo sada o beogradskim izborima, ali ono što traži opozicija to je i na lokalnom nivou da se bude 2. juna. Međutim, koliko je to njima važno, da pogledamo prilog pa ćemo da ga prokomentarišemo. Da, mi smo u holu Narodnog pozorišta u Nišu, ovde pored u velikoj sali i dalje traje tribina kojom građanske inicijative započinju kampanju za fer izbore u Srbiji. Međutim, kažu da neće sve ostati na priči, najavljuju akcije, najavljuju potpisivanje peticija. Mislim da bi za srpsku demokratiju, kakva god je trenutno, nije baš najbolja, bilo bi dobro, ako ništa drugo, da se svi izbori održe istog dana. Da, učesnici tribine isticali su da će biti veliki izazov u ovakvim okolnostima organizovati izbore koji su fer. I dalje se ne zna tačan datum izbora. Ono što su takođe istekli jeste da je važno da u svim mestima izbori budu istog datuma. Oni se slažu sa zahtevom opozicije da to bude 2. jun, da se izbori održe pre sezone godišnjih odmora. Da, bitno je otići na godišnji odmor, a mnogo nas posla čeka. Gospodine Stribljanoviću. A ko će pohvatati sve te zahteve? Pazite, oni su za izbore 17. decembra tražili da budu razdvojeni. Sada traže da budu spojeni beogradski sa lokalnim. Znači, nemojte 28. aprila jer je nedelja pred prazničnu nedelju. Pa ajde 2. juna pred godišnji odbor. Mislim, to je toliko jedna šizofrena... šizofrenija koja vlada u tim političkim organizacijama koje su deo te opozicione liste, da je to nešto neverovatno. I ono što mi uvek zaboravljamo, ali što uvek treba ljude podsjećati, jeste, pa nisu to nikakve nove političke organizacije. To što se danas neko zove Stranka slobode i pravde ili Pokret slobodnih građana ili Narodni pokret Srbije ili ne znam ti šta sve tu ima, pa to je sve što je proisteklo iz Demokratske stranke nakon 2012. godine. Je li tako? Pa to su ljudi koji su izgubili izbore 2012. To je Đilas koji je izgubio na mjestu gradonačelnika Beograda.
koji je pokazao šta zna vodeći Beograd. I to su političke organizacije, pojedinci za koje je narod 2012. rekao šta misli o njima. A rekao je upravo zbog svega onoga što smo malo pre svi mi ovde pobrojali. I zbog nacionalnih poraza koje smo doživeli za vreme njihove vlasti i zbog katastrofalnog ekonomskog stanja koje smo doživeli. Pa oni nama danas kažu kao pa smanjila se nezaposlenost u Srbiji zato što ljudi odlaze. Ali niko ne pominje da je od 2012. do danas otvoreno 500.000 radnih mesta novih. Niko ne pominje danas na računu vlade Republike Srbije, države Srbije, imamo 4 milijarde evra. Da se gradi 7, 8, 9 autoputa u ovom momentu. I da smo za 30 minuta u Novom Sadu. Da smo 30 minuta u Novom Sadu, a 40 godina nije mogao završiti koridor 10. Pa je li tako? Jesu to činjenice? Naravno. Pogledajte autopute danas koji se grade. Na Zlatiboru ste za sat i po vremena. Pa niste samo na Zlatiboru, nego vam se povezuje i Sombor i Kikinda i Valjevo i... Ali ono što je najbitnije u svemu tome, svi investitori trenutno u Srbiji su zadovoljni sa našim infrastrukturom. Pa nisu samo infrastrukturom, Aleksandre. Glavni preduslov da neki strani investitor ovde dođe je da je ova država stabilna. Naravno. I da u njoj postoji vladavina prava i sve ostalo što je... Ali to njima ne odgovara. Ali znate, oni nas ubeđuju ovde kako ovde nema vladavine prava i ništa, a mi šampioni u privlačenju stranih direktnih investicija godinama unazad. I u godini korone, i u prošloj godini i ovo ćemo biti. Najveći broj, znači mi smo privukli više stranih direktnih investicija ove godine nego sve zemlje Zapadnog Balkana zajedno. Pa čekajte, šta to govori o nama? Da smo nestabilni? Da ovde nema vladavine prava? Apsolutno ne. I sve ovo što se radi je pokušaj destabilizacije ove države. Znate, ako vi dovodite, ako vi tražite da se vaša država odrekne suvereniteta na način da dovedete nekakve međunarodne strukture da ovde ispituju da li ovde bilo nekakve navodne izborne krađe ili ne znate čega, pa vi ste onda spremni na sve. Vi ste onda spremni na sve. Vi ste spremni dakle da destabilizujete ovu državu i da ona krene totalno nekim drugim putem, a ne onim kojim ide... Da, i više hvale za Evropsku uniju, Hrvatsku i ostale zemlje, nego što hvale sve to što ste vi nabrojali. Evo, sad ćemo da pogledamo jedan prilog koji nam stiže iz Novog Sada, gde je studentski parlament i student prodekan Filozofskog fakulteta traže da etička komisija prokomentariše ono što je rekao Dinko Gluhonjić, koji se je pohvalio svojim imenom, ali bolje da pogledamo prilog pa ćemo da prokomentarišemo. Povodom mnogobrojnih poruka i zahteva studenata da se studentski parlament oglasi i osudi govor mržnje profesora sa našeg fakulteta, tačnije sa odseka za žurnalistiku, doktora Dinka Gruhonića. Na današnjoj sednici studentskog parlamenta sačinjen je i usvojen većinom broja glasova dopis koji će biti prosleđen na zvaničnim telima Filozofskog fakulteta, tačnije etičkoj komisiji. Ovim putem pozivamo etičku komisiju da osudi ovaj sraman čin i proglasi ga za govor mržnje. Kao što je rekla koleginica Ivana Macak, predsjednica studentskog parlamenta, ovaj naš akt zapravo predstavlja samo odgovor na molbe studenta. Mi smo ih dobijali u formalnoj i neformalnoj formi, odnosno na službeni mail i na samom fakultetu. Studenti su nezadovoljni zapravo nesumnjivim govorom mržnje profesora Dinka Gruhonjića. On je tom prilikom izjavio, odnosno na tom spornom snimku, posljednjem spornom snimku izjavio da on ima lepo ime kao Dinko Šakić. Dinko Šakić bio je upravnik logora Jasenovac i takva izjava predstavlja uvredu za sve naše studente, za sve slobodomisleće ljude u našoj zemlji, za sve nas, potomke jasenovačkih žrtava i žrtava genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Tako da očekujemo reakciju organa fakulteta. Istom prilikom profesor Gruhonjić je izjavu nastavio govoreći o tome kako je potrebno crkve koje je nazvao odvratnim monumentalnim crkvama pretvoriti u pubove i tako dalje. Tako da to je samo jedan vrh ledenog brega govora mržnje profesora Gruhonjića. Mi se nadamo, mi kao studentski predstavnici nismo u situaciji da donosimo bilo kakve odluke, ali naše je zapravo da ne ostanemo nijemi na ovakvu situaciju, da skrenemo pažnju nadležnim organima fakulteta na ovakvu situaciju, na ove činjenice, da se nadamo odgovarajućoj reakciji. Evo, gospodine Matiću, kako ovo da prokomentarišemo? Uvijek su mi bili čudni ti ljudi što imaju rezervne imena. On se ne zove Dinko, inače njegovo rođeno ime je potpuno drugačije, ali zanimljivo je da je povezao sa upravnikom Jasenovačkog logora da pokazuje tu vrstu nepoštovanja, odsustvo pijetete prema žrtvama Jasenovca. Dakle, nije Jasenovac bio
ne znam nija, neka farma gde su ljudi radili, sadili kukuruz, već je bio najveće stratište na ovim prostorima ikada. Dakle, ikada u istoriji nećete naći ništa slično, veće stratište, veći broj ljudi gde je ubijen. Dakle, to je najveći podzemni srpski grad na svetu. Dakle, ta vrsta odsustva pijeteta i poštovanja prema žrtvama zaista jeste govor mržnje svakako i treba da se osudi. Ali kažem, ovo je samo još jedan primer ono sve što smo pričali malo pre. Na sve ovo što se događa na našim ulicama, pretnje koje stižu ljudima, čak i pretnje ubistvima, ne dolaze, ne dešavaju se slučajno. I ovo u Skupštini. Dakle, ovo je deo jednog smišljenog, koordinisanog i sinhronizovanog plana da se destabilizuje ova zemlja, da ona utone u nasilje, da institucije kapituliraju pred nasilnicima i da se njima dozvoli da dođu na vlast bez izbora. Dakle, to je jedino što njih zanima. Šta će biti posle toga sa ovom državom kada oni se dohvate novca, fondova, kada napune svoje džepove, njih to ne zanima. Oni su već jednom pokazali... Ona će nas vratiti u 2011. Tako, oni su već jednom pokazali da su u stanju da ostave zgarište iza sebe. Ponovo su to, dakle, u stanju da urade i njih ništa dalje ne zanima. Građani Srbije imaju potpuno drugačiji interes, prepoznaće ove veoma loše i zle namere i reći će svoje na izborima koji nam predstoje u Beogradu 3. juna. Vidjet ćemo kada će biti ostali lokalni izbori, a ovi ostali bit će svi redovno. Dakle, neće, predsjednik je rekao, neće više biti ostavki, neće biti vanrednih izbora i ja mislim da institucije sistema i naše demokratske procedure mogu da funkcionišu uprkos svim ovim opstrukcijama i ometanjima. Posebno zbog toga što nas zaista očekuje puno posla, bliži nam se Expo 2027 i sam predsjednik je rekao, znači do kraja 2026. mi to sve moramo da završimo. Evo, praktično smo već izgubili pola godine zbog njih i njihove nedoslednosti zaista i možda i na to utiču gospodinu Ibrahimoviću da se produži to vreme. U svakom slučaju mi smo preoblikovali Srbiju infrastrukturno, saobraćeno, ekonomski. Vodimo zaista suverenu, nezavisnu, samostalnu politiku. Ali kad pričamo o razvoju infrastrukture, o ekonomskom jačanju, ne smemo nikada zaboraviti možda nešto na što sam i najponosniji u ovih 12 godina. A to jeste pomoć koju dobiju majke za prvo, drugo, treće, četvrto i peto dete. Znate, sve je ovo dobro, saobraćaj razvijate, ekonomski jačate, ali znate, bez dece, bez ljudi, to ostaje prazno ili doći će neki drugi ljudi sa nekog drugog kontinenta na zamene. Dakle, pomoć koju dobijaju majke je ključna za Srbiju, za demografiju. Demografijom se čuvaju granice. Dakle, stalnim naseljavanjem, a ne kontinuiranim naseljavanjem. I to je nešto što je vrlo važno. Pričamo i o Kosovu, ali pričamo i o Srbiji. Expo 2027 jeste naša šansa. Pričamo o 18 milijardi, dakle ona nije tema samo sajam, nego prosto i saobraćajnice i železnička infrastruktura. I to je nešto u čemu svi treba da učestvujemo. I kada pričamo o opoziciji, pričamo konstantno o parlamentu, 2. juna su beogradski izbori. Evo, Dragan Đilas je bio gradonačelnik, dakle ima određenog iskustva u funkcionisanju grada i ja bih volio da od njega čujem kako on misli da funkcioniše grad, koji su njegovi projekti, ako ne valja Beograd na vodi, koji to projekat valja, ako ne valja Expo 2027, koji to drugi projekat je dobar i valja. Teško ćete to saznati. Naravno, pa ne, pričali smo celo večer o raznim stvarima i uspeli smo da ispričamo sve ono što smo uradili. Malo je, naravno, vremena da se nabroji sve. Ali najvažnije je to da naši u dijaspori su ipak ponosniji sad u ovih posljednjih 12 godina nego što su bili do 2012. A tako pitamo našeg kolegu Dejana Jelaču koji nam se javlja iz Njujorka. Dejane, tebi dobar dan, nama dobro večer. Tako je, tako je. Dobro večer, dobar dan. Potpuno je nevažno. Pozdrav naravno vama i vašim gledalcima i gostima u studiju. Posebno sve ono što se dešava posljednjih par godina, evo da zaokružimo na 12, je sve ono što i vama, svima koji ste van matice, je interes i da vas gledaju nekim drugim očima u svetu? Pa ono što jeste sigurno. Dakle, u posljednjih, evo, možda 12 i možda i više, vi imate u američkim medijima jednu potpuno drugačiju sliku o nama i to je fakat, dakle, to je jedna velika istina. Ono što se govori i to, čini mi se, američka administracija ima jasan stav oko toga. Znamo da je
prva administracija ova posle 20 i nešto godine koja je poslala privrednu delegaciju u Srbiju. Dakle, to se nije događalo ranije. A zašto je to tako? Zato što, i čak su ponovili nekoliko puta, da žele da vide jaku, ekonomski jaku Srbiju i da vide u stvari Srbiju kao jakog strateškog dakle partnera i ekonomskog partnera. Dakle, to su pokazali i to govore. Čini mi se da je Amerika u mnogim aspektima pružila i pruža ruku Srbiji u ovom trenutku i želi da je vidi kao jakog partnera. To je definitivno jedna velika činjenica. E sad, naravno, opet Amerika ima, kao po običaju, određene zahteve na određene stvari. I to je vrlo jasno i to oni govore. E sad, da li želimo da idemo u tom pravcu, da li želimo da napravimo takav zaokret prema Zapadu u ovom trenutku, to je jedno posebno pitanje. Ja mislim i duboko verujem u to da je to u stvari budućnost. Jedan veliki zaokret prema Zapadu, prema Evropskoj uniji. Mislim da je to prvenstveno, bez obzira šta vi mislimo o tome, bez obzira koliko je i koliko ima i nepoverenja i ne tako jakih emocija između Amerike i Srbije u ovom trenutku iz razumljivih razloga, važno je da se sve neke te negativne stvari iz prošlosti pokušaju da se ostave po strani i da se okrenemo budućnosti. Srbiji treba, i mislim da je to je možda, čini mi se, i signali takvi govore i srpskih vlasti, a to je da želi opet jaku i opet stratešku saradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama, i mislim da je to jedini pravi put u ovom trenutku. Evo, završeni su izbori u Rusiji. Ja pretpostavljam da već je uveliko kampanja u Americi. Što se tiče vas, neću te pitati kako je trenutna situacija između Trumpa i Bajdena. Zaista sad, Amerika je nekako već vekovima svetski policajac. Postoji li mogućnost da se Amerika okrene rešavanju svojih problema, da više ne rešava probleme u svetu, nego da počne svoje probleme da rešava? Pa to je ono najvažnije. Da li će američke administracija, bilo ko da je na vlasti, evo ja sam ovde više od 20 godina i vidim kako američka politika funkcioniše. Dakle, potpuno je nebitno i ko je predsednik, potpuno je nebitno čak i ko je većina u Senatu, odnosno Kongresu, potpuno je nebitno, jer se videlo na delu da ta spoljna politika gotovo identična, da ti kako god da je na vlasti ovde, oni imaju identičnu spoljnu politiku, a to je ta dominacija u svetu i to predstavljanje te sile i moći koje rade. Dakle, videli smo to iz istorije, video sam ja lično ovde poslednjih 20 godina kako to funkcioniše. Dakle, ono što vidimo jeste to veliko nezadovoljstvo američkog naroda u ovom trenutku. Dakle, kad to kažem, vi vidite da preko 67% američkog naroda u ovom trenutku ne veruje ni Trumpu ni Bajdenu. Vi imate preko 60% ljudi koje misli da oni nisu mentalno sposobni da vode državu. Zamislite vi tu atmosferu u kojoj imate političku kampanju, a ljudi vam ne veruju. Dakle, to je zaista ono, ja nikad ovakvu vrstu kampanje nisam video. Dejane, može samo jedno podpitanje, evo tome, a reci mi, kakav je njihov odnos prema Kennedy junioru? Pa mislim da su ovde onako malo različite mišljenja o njemu, zaista. Ono što jeste, čak mnogi i demokrate i republikanci misle da je on tu iz određenih razloga. Dakle, ono što jeste, demokrate ga optužuju u tom smislu što misle da bi možda odneo neke glasače, odnosno demokratske stranke ili tih nezavisnih glasača takođe. A s druge strane imate opet visoke zvaničnike republikanske stranke koje ga osuđuju u tom smislu što takođe misle da bi određeni glasači koji nisu zadovoljni, republikanski glasači koji nisu zadovoljni Trumpom, moguće da glasaju za njega. Dakle, u ovom trenutku ga optužuju i demokrate i republikanci zašto uopšte ulazi u ovakvu trku u ovom trenutku. I evo, za sam kraj, sami reci kakve su reakcije u SAD-u posle pobede Vladimira Putina u Rusiji?
Pa jeste, evo, juče smo gledali, evo i u toku dana isto, juče su se obratili na konferenciji za novinare, dakle, Bajdenova administracija, ponovili su gotovo iste stvari. Dakle, ovo je očekivano, bez ikakvih iznenađenja, i opet su naravno pozvali svet i rekli činjenicu da ovo nisu bili fair, nisu bili slobodni, nisu bili demokratski izbori, i ponovili opet i pozvali, čini mi se, i to smo čuli i od demokrata i od visokih funkcionera Republikanske stranke juče, a to je da su pozvali ponovo da je u ovom trenutku Ukrajini itekako potrebna njihova pomoć, i pozvali u stvari na još jaču i snažniju podršku Ukrajini iz razloga ovih predsjedničkih izbora koji su se desili u Rusiji, i opet ponovili činjenicu, ono što su ponavljali i pre ovih izbora, a to je da se ništa krucijalno neće promeniti, a svi ostali ljudi ovde, evo, razgovaram sa običnim svetom. Dakle, vi imate te usijane glave od Vašingtona do Moskve, dakle, koji moraju da se dozovu pameti i sednu za pregovarački sto i reše neke stvari i prestanu sa stradanjem nevidnog i nedužnog naroda, koji u ovom trenutku, dok mi razgovaramo, i dalje u Ukrajini neki ljudi sa obe strane, i Ukrajinci i Rusi, stradaju i pate. I to je veliki problem. Dakle, te usijane glave moraju da se dozovu pameti i da prestane ova mržnja i sukobi. Dakle, to je najvažnije. Stavili su nas u takvu poziciju u neizvesnosti, sve nas. Dakle, i ekonomski i u bilo kom smislu. Dakle, ti ljudi koji odlučuju o našim sudbinama, opet kažem, od Moskve do Vašingtona, moraju da stave prst na čelo i da neke stvari zaista stave na pravo mesto, a to je da se vratimo normalnom životu u miru i prosperitetu, i mislim da to svi željko, onako priželjkujemo i očekujemo od njih. Da, zato sam i rekao na početku ovog pitanja, Amerika čvrsto stoji na toj poziciji svetskog policajca. Dene, hvala ti puno na odvojenom vremenu i želim ti prijatelj dan, s obzirom da je kod tebe, ako se ne varam, negdje oko 3 sata popodne, jel? Tako je, tako je. Oko 5 sati, sad smo 5 sati razlike, ali mi smo već pomerili vreme jedan sat unapred. Vi ćete tek da promenite to vreme, tako da ćemo biti na istom, ono, 6 sati razlike između Srbije i... Sledeće tvoje javljanje bit će po novom vremenu. Hvala ti još jednom i veliki pozdrav. Hvala vam. Evo, gospodine Srbljanoviću, čuli smo da ipak Amerikanci sa lagano bude. Shvataju da ipak imam toliko mnogo problema, više nego što je ostatak sveta za njih. Imaju oni veliki broj unutrašnjih problema koje moraju da se bave, i mislim da će to biti tema sad ovog poslednje ove deonice njihove kampanje i borbe između Trumpa i Bajdena. Da li je tu negdje i šansa da oni promene svoj stav i prema Balkanu? Pa neće. Ne menja Amerika tako lako svoju spoljnu politiku i stavove prema određenim delovima sveta, pa tako isto mislim da neće tu biti ni promjena što se tiče Balkana, niti se mi možemo nadati u budućnosti da će oni, naravno, ako hoćete, i povući to jedno, ni to priznanje takozvanog Kosova. Može da se desi eventualno da pritisak na nas bude manji, što je svakako i bila situacija za vreme administracije Donalda Trumpa, ali nekih tu korenitih promjena mislim da neće biti. Mi prosto moramo da dostanemo na svoje pozicije, da vodimo računa o sebi, o sobstvenim interesima, ne gledajući šta su interese nekih drugih. A to smo naučili neke države u Evropskoj uniji, kao što je Mađarska, na primjer, da ipak treba sačuvati svoj suverenitet. Jeste, tako je, apsolutno. Gledati samo šta je naš interes i boriti se da ostanemo na tom putu nezavisnosti, suvereniteta i autonomnog donošenja odluka. Vidimo koliko je to bitno u današnjem svetu i treba budemo ponosni na to. To je ideologija i to je program za koji treba da se zalažemo. Za razliku od onog programa koji ste malo prepomenuli, imam samo jednu rečenicu o tome da kažem i da se zahvalim ovim mladim ljudima u Novom Sadu što su reagovali na ovo što je izjavio ovaj Dinko Gruhović. Da. Zato što je to ideologija mržnje, i ono što je izjavio on na tom skupu u Dubrovniku i ono što je izjavio Ana Lalić. A ono što je izjavio i neki u Beogradu ovde, a na što se nisu Beogradski univerzitet, na što se nije oglasio, a pre svega mislim izjave Jove Bakića, koji je pričao tu u nekoliko navrata kako će svoje političke neistomišljenike, oni slični njemu, juriti po Beogradu i kako će gledati kako skaču Savu i Dunav.
pa se niko na to nije oglasio i kako su to svi predstavili kao njegov lični stav, a ne može to nikako biti lični stav univerzitetskog profesora i čovjeka koji uči decu. Kao što ne može biti lični stav ni da Vojvodina treba se odvoji od Srbije i da od crkve treba praviti pub čovjeka koji uči decu u Novom Sadu. Da. Tako da svaka čast ovim mladim ljudima što su izrazili svoj stav i odreagovali u ovom teškom momentu kada vidimo kako prolaze oni koji im se suprotstave, kako prolaze u njihovim medijima, kakav svojevrstan linč doživljavaju. Tako da treba imati hrabrost i na to im treba čestitati zaista. Gospodine Matiću, jedino Srbija i Ruska federacija se u ovom trenutku bore za međunarodno pravo. To možemo slobodno reći, približava nam se 24. mart, znamo šta je bilo pre 25 godina, mada sad generacija koja je rođena 99. to su već odrasli momci, devojke, neki su porodični ljudi, ali za ovih 25 godina niko zvanično nije rekao da je zgaženo međunarodno pravo za sve ono što su radili tadašnji Jugoslavi. A ja moram da vas ispravim. Nisu jedino Srbije i Rusija. I samo da napomenemo, za 25. mart je zakazana na zahtjev Ruske federacije. Da, sednica Saveta bezbednosti povodom agresije. Dakle, nisu jedino Srbije i Rusija. Srbija se jedina u ovom trenutku, u ovom delu sveta bori za međunarodno pravo. Vidimo da je Rusija prekršila međunarodno pravo agresijom na Ukrajinu. Ali ono što je nama bitno, mi moramo da insistiramo na principima. Dakle, štiteći teritorijalni integritet Ukrajine, mi štitimo teritorijalni integritet Srbije. Jer kada predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin se pozove na presedan Kosova, on ne nudi tada Zapadu vrstu trgovine. Dakle, ne kaže Zapadu, ako vratite Kosovo Srbiji, ja ću da vratim Krim Ukrajini. Ne, što bi bilo u skladu s našim interesima. On traži nešto suprotno. Ako vi priznate da je Krim ruski, ja ću da priznam da je Kosovo nezavisno. Dakle, to je pokušaj trgovine preko naših leđa. To nije u skladu sa našim nacionalnim interesima i to je ona tačka gde se naši interesi razilaze sa ruskim interesima. Dakle, mi u ovoj situaciji moramo da branimo interese Srbije. Upravo zato je naše državno rukovodstvo zauzelo stav da mi ne priznajemo legalnost i legitimnost agresije na Ukrajinu. Mi priznajemo teritorijalni integritet Ukrajini. Tako smo i glasali u Ujedinjenim nacijama. Dakle, priznajemo teritorijalni integritet Ukrajine, ali ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji, jer smo mi bili žrtve sankcije 90. godina. Znamo da sankcije pogađaju obične građane i da nikada ne postižu cilj kojim je, zbog koga su uvedene. Dakle, u ovoj sada situaciji jasno vam je koliko je teško da balansiramo kada svi gledaju samo svoje interese, a mi smo nekako mali na veoma teškom terenu, na brdovitom Balkanu, na raskrsnici interesa i svi gledaju da se namire preko naših leđa i to je ono što mi ne smemo ni po koju cenu da dozvolimo. Dakle, ne smemo da budemo moneta za potkusurivanje velikih u ovim njihovim velikim igrama. Neka oni se namiruju tamo na nekim drugim terenima, neka se mimoiđu nas. Dakle, mi imamo nezavisnu, samostalnu politiku, želimo da se razvijamo, čuvamo mir i stabilnost. Čak i po cenu mnogih, ajde kažemo, nepodnošljivih situacija koje trpimo, naročito naš narod na Kosovo i Metohiji. Dakle, preko mnogo stvari smo prešli, prećutali zarad mira i stabilnosti, zato što smo svesni da mi nemamo više decu za limene sanduke. Yes, nadam se da i druge strane, da Albanci također, da i njima nije interes da njihova deca ginu u nekom novom ratu za 10-20 godina, zato je potrebno da postignemo kompromis. Ako oni toga nisu svesni, bojim se da, nažalost, za rat je potrebna jedna budala, za mir je potrebno ipak dvoje. Dakle, mislim da bi više odgovornosti i više pogleda u malo dalju budućnost, da bi nam mnogo bolje bi se stvorila ovdje atmosfera za normalizaciju odnosa i da postignemo neki kompromis. Ja mislim da smo mi naše ciljeve sveli zaista na minimum ispod koga ne može niko da ide u Srbiji. Postavili smo crvene linije, nema priznavanja nezavisnosti Kosova, nema članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Što se drugih stvari tiče, tu smo da se dogovorimo, da normalizujemo odnose, da relaksiramo situaciju. Pre svega zarad opstanka Srba na Kosovo i Metohiji, zarad razvoja svih u regionu. Jer neće nestati ni Albanci, nećemo da nestanemo i mi. Ako ne možemo da naučimo da živimo jedni sa drugima, onda ćemo svi da budemo u problemu. Da, i to dugi niz godina. Ali kada je izašao francusko-nemački sporazum, onda je gospodin Miloš Jovanović rekao da će to biti odmah potpisano od strane Aleksandra Vučića. Međutim, promenio je mišljenje. Da pogledamo prilog. Vaš ovlašćeni predlagač juče govorio da se ovo niti prihvatilo, niti se primjenjuje, rekavši da nije potpisano.
Jednu stvar je samo zaboravio da kaže građanima. Da, nije potpisano. I nikad niko nije tvrdio da je potpisano. Evo, čuli smo gospodine Ibrahimoviću. Kako ovo da prokomentarišem? Pa ne znam, zaista kakav bi mogao komentar dajem. U jednom trenutku pričaju jedno, u drugom trenutku pričaju drugo, ali mi kao narod zaista moramo da budemo mudri u ovim trenucima. Dakle, moramo se malo ugledati na neke druge zemlje, kao što su Baltičke zemlje, da u ovim zaista nestabilnim vremenima se ne opredeljujemo. Rusija nam čuva leđa u Savetu bezbednosti, ali ne znam kako drugačije može da nam pomogne. Setimo se samo Lavrov kada je hteo da nas poseti, nije mogao da dođe. Dakle, moramo da razmišljamo vrlo pragmatično. Mi se nalazimo u centru jugoistočne Evrope, okruženi smo zemljama NATO pakta, ovo je nešto slično kao i 1941. I u tom smislu moramo da vodimo računa i kad smo gosti i šta pričamo, kao što naravno voditelj treba da vodi računa. Mi smo ipak jedna zemlja koja zavisi od Evropske unije. Dve trećine spoljne trgovine obavljamo sa Evropskom unijom, sa kompanijama iz zemalja Evropske unije. Preko 300.000 radnika je zaposleno u kompanijama iz Evropske unije. Znate, priču u Americi i o tome da će Amerika da implodira, ja slušam iz detinjstva. Verujte mi, od 10. godine slušam kako Zapad propada. Slušali su naši očevi, kako Amerika propada, ali evo ja ću da vas podsjetim. Ali gospodin Ibrahimović, onda čujemo i iz godine u godinu koliko su zaduženi. Ne, apsolutno. Ima li to neki donji limit? Oni imaju jedno pitanje, to i... Da. I, dakle, prosto... Oni oštampaju bilione dolara koje im trebaju završiti. Naravno, ali uvijek je toga bilo. Dakle, evo, podsjetit ću vas, pre 33-4 godine mi smo bili okruženi zemljama Varšavskog pakta. Tako? A sad smo NATO. Sad smo okruženi. A svo vreme slušamo priču o propadanju kolektivnog zapada, o propadanju Amerike. Amerika će implodirati, NATO će se raspasti. Evo, pričamo o NATO. Rusija je ušla u oružani sukob ili ti vojnu, specijalnu vojnu intervenciju, kako god gledate, iz kog ugla gledate, da se odbrani od NATO. Dobila je Finsku u NATO, 1340 granica sa NATO-om, 100 km od San Petersburga, 500 km od Moskve. Evo i Švedske sad u NATO. Dakle, očigledno negde će u nekom momentu i doći rešenje da se zaista ponovo formira taj... Ali, gospodine Ibrahimović, može da bude NATO, ali čuli smo prošli put kada sam radio ovakvu emisiju, javili su se iz Nemačke i Francuske, ja oni jesu NATO, ali oni ne žele više da ratuju. Nemaju više vojsku, sve manje i manje zainteresovani koji želi da ratuje za Francusku i za Nemačku. Ja zaista ne znam nikog ko želi da ratuje. Naravno. Ni mi nemamo više decu. To će bude problem NATO-a. Nemamo ni više decu da za ratovanje demografija je ubitačna. Ne samo kada je Srbija u pitanju, kada je Evropa u pitanju. Dakle, prosječa starost Evropa je preko 45 godina. Pitanje za 10, 15, 20 godina ko će živjeti u toj Evropi, ko će živjeti i u Srbiji na kraju krajeva. I zato je važna ona pomoć za rođenje svakog deteta. Pričanje o... Ja često putujem u Francusku i apsolutno znam kakva je situacija dole. Oni su jedan buntovan narod, zaista oni štrajkuju svake subote zbog nečega. Ali verite mi, kao što ste u Izraelu videli, Izrael je izuzetno podeljena zemlja. I pre ovog napada Hamasa na Izrael. U Izraelu je svake nedelje bilo preko 100.000 demonstranata. Onog momenta kad su bili napadnuti, svi su bili u stroju kao jedan. To je isto sa Zapadom. Nemojte uopšte da vas zavarava ta anketa koju vodite. Oni imaju jednu koegzistentnu politiku. Nikad homogenizovaniji Zapad nije bio, kao što je to sada. I naše je da razmišljamo i da vodimo jednu politiku odgovornu i ka Zapadu i ka Istoku. Mislite li da će biti neki problema na olimpijskim igrama u Parizu ove godine? Između sportista, s obzirom da se sve odeš... Da, sport je politika. Sport je zaista jedna politika. Siguran sam, znajući kako francuska policija reguliši i reaguje, da apsolutno neće biti problema ili da će svaka najava da se problem pojavi biti suzbijena u istom momentu. Evo, još malo ostalo vremena. Evo, ja bih za sam kraj predložio da pogledamo jedan prilog. Iako se približavaju izbori 2. juna, već ta Đilasova opozicija
razmatra kako da se bojkotuju izbori. Da pogledamo, da prokomentarišemo pre kraj. I kad kažem bojkot, ja ne mislim na bojkot uzdržavanja od glasanja, nego takozvani aktivni bojkot, koji je jedna ozbiljna stvar. Koji podrazumeva... O blokadu biračkih mesta, ulične, kako bih rekao, konfrontacije, to je neizbežno u takvim situacijama. Evo, gospodine Srbljanoviću, na što možemo da računamo tokom izbora? Još jedan koji bi da juri Pulica. Da. A ne može da potrči. A ne može. Pre neki dan sam ga zaista sreo na Dorćevu sa Vojom Koštunicom. Verujte da nisu pridržavali jedan drugog, mislim da bi ih malo jači povetarac oduvao. Tako da, šta je smisao bojkota? Pa smisao bojkota je apsolutno, i što se oni pozivaju na to, zato što sam ubeđen da je njihova popularnost pala. Nakon svih ovih dešavanja, sve ovo što su radili u posljednja dva meseca i u Briselu i u Strasburu i ovo koketiranje sa ovim dokazanim mrziteljima srpskog naroda, ja verujem da njima oborilo rejting. Da li oni mogu da osvoje više glasova na narednim izborima? Ne. Da li su spremni da to priznaju? Isto mislim da ne. I zbog toga verujem da je to sakrivanje pred bojkotom nešto što je zaista jedna stvar koja nije nemoguća. I može se desiti da oni bojkotuju te izbore, ali ne vidim šta je onda suština. Suština je naravno da se nastavi ovo što rade već dugi niz godina i u zadnjih par meseci aktivno. A to je da pokušaju na ulici kroz tu neku gerilsku borbu, kroz nešto da dođu do vlasti. Jer znate, oni samo mogu da funkcionišu na taj način. Iz toga su i nastali i ovaj Ćutin pokret i sve to. E, negde se pravi neka hidrocentrala, idemo sad da mi to branimo. E, negde će da iseku neko drvo jer će da naprave neki most, da idemo mi sad to da branimo. Oni nisu ljudi koji su navikli da se institucionalno bore. Oni nemaju što da traže u parlamentu. Oni nemaju što da ponude u parlamentu. To su vam te neke neokomunističke metode, nešto što oni pokušavaju da primene ovde, ali apsolutno verujem da izađeno im je u susret. Pričaju su da Srpska napredna stranka nema legitimitet da napravi vlast sa Nestorovićem ili sa nekim njegovim odbornicima. Ali im nije, na primjer, smetalo kada su 2004. podržani od strane SPS-a manjinski. Ni to Milošu Jovanoviću, ni njegovom političkom ocu Vojislavu Koštunici. To mu tada nije smetalo. Niti je Đilasu smetalo 2008. da uz pomoć LDP-a i postane gradonačelnik Beograda. Tako da, ja verujem da će izbori 2. juna koji će biti održani ponovo potvrditi jednu tendenciju i stav građana Beograda da je potrebno napraviti jednu stabilnu gradsku vlast koja će uspjeti da se odupre izbori sa svim problemima koje ima ova lokalna samouprava i da će dati zaista glas onim ljudima za koje smatraju da imaju najbolju politiku. Gospodin Matić, ostalo je 80 dana do izbora. Onda će opozicija na godišnji odbor. Mi ćemo nastavimo da radimo, naravno, i da se borimo. Ali, evo, sve ovo što smo pomenuli u prethodnih sati po vremena vodi ka tome da oni zaista neće stati na tome, iako nemaju podršku ni sa jedne strane. Ali, dokle može da ide ovo njihovo ludilo? Pa oni očigledno su oni procenili da imaju nekakav ucenjivački potencijal. Ne znam odakle im to, ali vidite, kada su završeni bili izbori 17. decembra, SNS je pobedio u Beogradu. Dakle, lista SNS-a odnela najveći broj glasova. Imali su i većinu, tanku većinu, ali potpuno legitimnu. Jedan odbornik više je potpuno legitimna većina. Dakle, odlučeno je da se ide na nove izbore zarad smirivanja tenzija, jer oni su započeli neke postizborne sporove, pokušali su zapravo da stvore postizborne tenzije. U stvari, ovim ponašanjem su izgubili i onaj deo glasača. Pa onda kad nisu izveli svoje, nisu ubedili svoje pristalice da su im ukradeni izbori, išli su po evropskim prestonicama, opanjkavali sopstvenu državu i pokušavali da dobiju tamo podršku i tu su izgubili deo glasača. Onda su raspisani novi izbori za Beograd,
Oni su to doživjeli kao neki ustupak njima koji je učinjen, a ne prema građanima Beograda. Pa su onda počeli da ucenjuju neće da izađu 28. aprila, jer je tad holiday, kako su rekli, bojkotovaće izbore. Pa ajde zarad mira u kući splašnjavanja tenzija, učinjen im je ponovo ustupak, ajde da budu 2. juna, valjda je to nesporno. I oni sada idu, kada je ta odluka doneta, sutradan su izašli sa predlogom da se formira prelazna vlada. E, tu je povučena crvena linija. Dakle, tu im je jasno stavljeno do znanja da više neće biti ustupaka, da to što su oni shvatili ispruženu ruku dobre volje kao nečiju slabost, da su u velikoj zabludi i da će morati da se suoče sa realnošću kakva im je trenutno podrška, a sve ankete govore da im je podrška opala, baš zbog takvog ponašanja nakon izbora. I sada oni ponovo prete bojkotom. Ja bih im poručio, slobodno bojkotujte, vidjet ćete, izaći će većina građana Beograda na izbore, glasat će za ponuđene opcije, a vi slobodno, ja mislim da im je vreme da bojkotuju i da idu u političku penziju. Momci, hvala vam na odvojeno vreme. Hvala vam. Hvala vam. Hvala za zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama u ovoj Info večeri. Ostanite uz program Televizije Informer. Sve ono što je najnovije u zemlji i svetu, prvo ćete saznati zahvaljujući Televiziji Informer. Želimo vam prijatno večer.